posebno zadovoljstvo za filmofile. Akcija! Svakoga dana u svakom pogledu sve više napreduje. Veliki ciklus našeg najproslavljenijeg reditelja, Emira Kusturice. Koja revija, Bože me sakloni! Imaš li momka? Što pitaš? Zvičaš mi se. Žene su ko so. Može i bez ova, ali je bljuta. Sanjam da leti. Od ranih filmova poput Sjećaš li se Donnie Bell, Otac na službenom putu i Dom za vešanje, pa do najnovijih Na mlečnom putu i Pepe, jedan uzvišen život. Svakog dana u svakom pogledu sve više napredu. Znaš li ti na koga si oko bacio? Ti voliš onu korvu? Rad hulja. Nikad ne veruj ženi koja laže. Svakoga dana u svakom pogledu sve više napredu. Filmovi Emira Kusturice. Kako je lepo ovaj svet. Od 12. oktobra, subotom u 22. na prvom.